Andreja Veskov sada za nas i za vas, da vidimo gde se nalazi, a nakon toga jako, jako zanimljiva i korisna tema. Andreja, još jednom dobro jutro. Dobro jutro još jednom i od mene, poštovane kolege, vama, vašim gostima, kao i svim gledaocima Happy televizije. Naša ekipa se u ovom trenutku nalazi u jednom umetničkom ateljeu u Žarkovu i zapravo centralna tema današnjeg uključenja će biti karikature. Nešto više o tome reći će nam karikaturista i slikar gospodin Nebojša Slavković. Nebojša, dobro jutro i hvala vam što govorite za program Happy televizije. Dakle, prvo pitanje za vas, svi znamo zapravo šta su karikature, ali šta je definicija karikature i šta čini jednu karikaturu? Ha, karikatura je likovna umetnost na kraju krajeva, kao što bi bila i portret, s tim što je specifično malo, to jest vrlo. I kroz karikaturu možemo da prikažemo i pokažemo čoveka onakvim kakvim jeste, malo iskarikirano, što je sasvim dovoljno da se postigne cilj. Kako ljudi reaguju kada vide svoju karikaturu? Pa različito. Pošto te karikature radim često i na moru, onda imate dve vrste ljudi. Jedni koji to prihvate u potpunosti i predaju se potpuno i budu srećni na kraju, a opet ima nekih drugih, možda malo sujetnih, koji imaju zahtev u smislu pa malo ove obraze mi smanjite, pa ovaj podboljak da se baš ne vidi u potpunosti i tako to. I sad tu treba praviti neki balans između toga. Međutim, kad se radi recimo karikature političara i nekih poznatih ličnosti koji to ne traže, onda imate punu slobodu da ga predstavite onakvim kakvim ga vidite. Kada krećete sa izradom karikature, šta je zapravo prvi korak? Od čega se počinje? Prvi korak? Da. Pa kao i u izradi portreta, to su proporcije. S tim što te proporcije samog lika vi malo prenaglasite, ono što je veliko vi povećate, ono što je malo vi smanjite i već je to sasvim dovoljno. Ali je suština na kraju da vi probate da izvučete karakter iz tog čoveka kroz pogled, oči. Dakle, oči su najvažnija. Uvek najvažnije, kroz to se vidi ko je kakav, one ne mogu da lažu. Ko što ljudi kažu, oči su ogledalo duša, tako? Tako je. Recite mi, vi pored karikatura se bavite i portretima, vajanjem. Koliko je zapravo interesovanje za tu vrstu umetnosti naših sugrađana? Za koju vrstu mislite, na portrete ili na karikature? I na portrete i na karikature. Karikature su apsolutni hit u zadnjih, ne znam, nekoliko godina, barem meni, najviše naručbenu, uglavnom imam od tih karikatura, jer to je savršen poklon. Kad date karikaturu onom koji je naručio kao poklon, on lično nešto daje tom čoveku što će ostati za njegovu unučad. I uopšte nisu ljudi svesni koliko je to vrednost. Kakav parfem, kakvi viski, kakvi bakrači. Znači, karikatura je pravi poklon. Ja sam upravo i to htela da vas pitam, da li osoba koja dobije karikaturu na poklon na drugačijim očima vidi sebe, odnosno da li tada shvati kako ga možda drugi ljudi vide? Pa to ne znam. To ne znam, verovatno. Verovatno mu se otvore očima, ne znam. Ali sve povratne informacije koje sam ja imao su fenomenalne. Uopšte nisu ljudi svesni toga. Neizmjerno vam hvala na ovom uključenju, poštovani gledaoci. Bio je to karikaturista i slikar gospodin Nebojša Slavković.